pustim. Za to i koliko godina, čoveče Božiji, pala je neposredno posle njihovog renoviranja. I ti prvu izjavu koju daš, kažeš, mi sve smo renovirali, samo nastrešnicu nismo, a imaš, druže, imaš ceo članak u tome gde si pričao da si nastrešnicu renovirao i sve ostalo. Razumeš? Šta ti tu govori? Govori da su direktno oni krivi za to. Svako ko je potpisao bilo kakav papir, druže, koji je učestvovao u konstrukciji treba da odgovara. Tako je, svako ko je potpisao bilo kakav papir. Druže, direktor te firme, brate, sad ja vidi, imam dvoje ljudi, poznajem sticajem okolnosti, brate, koji su poginuli tamo, mislim, njihove. Sad, danas mi bio kum od ove jedine preživele, što je iz Kisača, baš mi danas bio u kući, to je najbolji drugar moje žene, razumeš? Brate, devojka je katastrofa, sve što su pričali lažu, trebali su valjda da im obezbede i te proteze i to sve, na kraju će kao dobiti neku protezu, ne znam, obezbedili kolica, kao dali za kolica 60.000 evra. Možda šta rade ta kolica ili imaju turbo pogon da leti, razumeš, za 60.000 evra, razumeš? To bukvalno natrljaš na nos, brate, neko koga si ti zakupo. Razumeš, ali taj direktor te firme koja je radila rekonstrukciju, druže, se taj dan smejao, imaš snima kako stoji, oni otkopavaju ljude, on se smeje. To je jedan od mnogih razloga gde treba da ih sve očistiš. Zamisli ti, brate, dvoje male dece poginulo, ovo dvoje zaljubljenih iz Knićanina, brate, devojka trudna, ovo ono, i on stoji čovek i smeje se dok njih otkopavaju. Druže, zamisli dokle to ide. A direktni krivac za to, kao i mnogi drugi. I sad mi treba da ćutimo i kažemo šta je rešenje. Ne treba čuti, ne treba niko čuti, zato sam ja, brate, dao medijski prostor. Brate, treba da ih menjamo dok ne nađemo, dok ne dođe nešto dobro, razumeš, bar da možemo, izađemo na ulicu, druže, da prošetam dete, brate, gradom, da mi nešto ne padne na glavu. Ne, ja sam rekao treba procesuirati te ljude, to se slažem, to sam i ja rekao. Evo ti, brate, i ona garaža, ja nisam protiv toga, ja sam prvi rekao, Burez, da treba da se procesuira ko je odgovoran za to. Ja sam rekao. Brate, znaš da je cijela ona od Tulunčićeva palata, kako se već zove, u centru grada. Druže, znaš da je klecnula dole, da je popucala od dole do gore zbog njihove podzemne garaže? Gde, za šta pričaš? U centru Novog Sada, što grade podzemnu garažu. Ista firma koja je radila i nastrešnicu. Druže, cijela zgrada, ona desno, preko puta Modene, sad ne znam koliko poznaješ taj deo. Nemam pojma, Bora, sad je biga. Zna redovni. Zna, tu ti sam centar grada. A dobro, sad to su stvari za koje moraš da imaš dokaz da bi izjavio. Da, brate, njih boli kurac. Pukla je zgrada na pola i njih boli kurac, druže. Ljudi tu žive ko zna koliko. Ja kao nezavisni medij moram da dobijem dokaz da bi to pustio u etar, razumeš, sad ti može... Imaš, evo ti ukucaj Pukotina od zgradi na Tulunčićevoj palati. Evo ide, brate, Pukotina na zgradi... Kako? Tulunčićevoj? Na Tulunčićevoj palati. Prihvatam. Brate, kažu da je, sad koliko je to tačno, kažu da se čak i porta nakrivila zbog podzemne garaže. Pogledaj ovo, druže. I to tako stoji, ljudi su se žalili, više puta izlazilo u mediji. Da, jebote život. Da, to je pa kao. I šta sad oni čekaju, to je prošlo 2 godine, ja mislim, od kada su prvi put izašli u javnosti da je to puklo, to tako stoji, niko nije ništa uradio povodom toga. Šta čekaju, da se cijela zgrada padne na neko, da ubije neko dete, stanare unutra ili šta, ne razumem. To je, brate, ceo problem, razumiješ, što ćemo da ginemo, druže, zato što će nam padati fasade na glavu, da bi oni uzeli par miliona, milijardu, otko znam, volimo uvo, razumeš? Dobro, okej, ali opet i ja kažem, jel ti meni možda obećaš da to neće više da se dešava? Ja lično? Da. Ja kad bi bio na vlasti mogu biti, ali... Pa evo, to ti pričam, ja kažem, ja kad bi bio na vlasti mogu, brate.
Zašto ne bih ja izašao na izbore i glasao i uzeo buraz i ja bi otišao i sanirao bi te pukotine, buraz? Pa ti imaš potencijal da to uradiš, razumeš, jer ti nisi običan lik. A ne, kako imam potencijal, ako ja se kandidujem i ljudi kažu da sam ćaci. Kako ja imam potencijal za bilo šta? Kako ja imam potencijal zato što ja kada se ne izjasnim, ja sam ćaci. Ja kada se kandidujem, ja sam ćaci. Znači jedina stvar koju ja mogu da uradim jeste da podržim studente i onda nisam ćaci. Zato što, brate, kroz par godina, možda samo 5-6 godina unazad. 5-6 godina unazad, koliko SNS imao svojih projekata u opoziciji? Milica Zaveznica, taj isti gradonačelnik koji je sad neću ni ga pominjem, druže, najveći uloš. Znači, ko je još bio tu sa njima? Kao u opoziciji koji ga pljuvo na sav glas, pa se opet brda ih je bilo, razumeš? I sad, znaš, ono kao, ljudi ne veruju više nikom, znaš, ono kao dođeš, pojaviš se ti kao, sad ću ja da, i onda live sa Vučićem, razumeš, i onda ovo, okej, ti si tu uradio zbog kontenta i to kapira malo ljudi, razumeš? Ali evo pitanje, ja tebi dam sad prostor da pričaš, ali sam osuđen što sam ušao u live sa Vučićem, kako to? Nisi ti osuđen, druže. Kako nisam, stani bre, kako nisam. Od strane mene nisi, brate. Pa dobro, od strane tebe, koliko ljudi mene prozivalo za to? Jer ja pravim kontent, moj posao je da pravim kontent. To ti je problem, brate, ovo što sam ti rekao pre ovog. Problem je što je mnogo projekata njegovih bilo, baš mnogo, gde su kao predstavili kao opozicija, kao ovo, a svašta su iznosili jedni za druge i za, brate, šta su pričali o zavetnici, ono, vidi, katastrofa, i na kraju ono uzme ministarsku stolicu, druže, za sitnu lovu i proguta sve te uvredi za sve što su pričali o njoj. A, Buraz, ali to je zato što su ljudi falični, ja tebi kažem da će ljudi uvek da budu falični, ljudi uvek će imati kiksove. Slažem se, da, uvek će biti oni koji će ti kontrirati, razumeš? Ali ne kontrirati, Buraz, ne kontrirati, nego će, brate, uvek biti ljudi koji, brate, nisu ispravni, razumeš, koji nešto rade što je neispravno. I sad jebeš u mater. Ja imam izbor da uzem da se borim protiv svega toga ili, brate, gledam svoje posla, da obezbedim svoju porodicu, svoje prijatelje i ćao zdravo. Što bi se ja, brate, ušto bilo šta mešao? Zato što vidim da neko radi nešto loše. Ali, Buraz, stani, ali evo, brate, ja iz svoje perspektive, i okej, vidim, radi se tamo loše i rekao sam treba se osudi to što je urađeno loše. Brate, a meni je iskreno... A toga ima na sve strane, druže, pala to 2 nadvožnjaka u izgradnji gdje su mnogo ljudi povređeno, ozbiljno povređeno. Dobro, ali čekaj, ali Buraz, a čekaj, stani, sad si kao, jevi ga, sad pričaš, sve što se desi je loše, to hoćeš da kažeš. Pa ajde, nek me neko demantuje, daj mi jednu stvar koju su oni dobro uradili da nisu ukrali 100 miliona na tome. Ali svako bi ukrao, brate. U suštini daj mi jednu dobru stvar koju su uradili. Pa ja sad šta god da kažem ću da ispanem ono da podržavam vlast. Neću, čao ja, evo, kunem ti ako mi kažeš da je to dobro, i ako ja stvarno budem mislio da je to dobro, ja ću ti reći, ok, to je jedina stvar dobra koju su uradili. Neću, plašim se da kažem ništa. Ne, ali poenta je što i kažete, ne može debata da se vodi između, kako se zove, mene koji nisam politički opredeljen i ja treba dovedem nekoga koji je iz vlasti i onda sa njim da se prepucava, što bi bilo realno gas. Razumeš? To bi bilo dobro, da. Ja šta god da kažem, brate, ovi retardići se uhvate za istu stvar i kažu ja sam ćaci. Znaš, evo, ako si neutralan, znaš, ono, reci. Ali kako sam neutralan ako kažem, Buraz? Znaš, imam odgovor, kako imam odgovor? Nego, Buraz, ja ako sad kaže, ti kaže, a nije tako, i ovi će da pišu, brate, ćaci ovo, ono. Buraz. Ne, ali ja bih da se vrati samo na ovo, da slušaj. Po meni, kažem ti, po meni, ja gledam iz svoje perspektive. Sad, jebi ga, ti se boriš za šta se boriš, to je respekt, razumeš? Ali primarno ti je da obezbediš svoju decu, svoju porodicu, tako? Tako je. Tako je. Ali čekaj, da misliš da ti je ugrožena porodica, da bi nastavio da se boriš, razumeš, za to nešto? Da, mislim da nije bila. Pa mislim da nije bilo. Mislim da nije bilo. Pa mislim da nije bilo, brate. Brate, bilo je i to baš onako... Znaš. Dobro je bilo. Ma ne znam, brate, pa mislim ono, ja se ne slažem s tim. Jednu stvar, jedan dan... Brate... Odvrnuli su točkove, slušaj, odvrnuli su šrafove na točkovima od auta moje sestre. Par dana kasnije dali su debilu da nam bušu gume. Dali su debilu da nam buši gume na autu
zaboje nož, teo da ga okreni, pukao mu je nož i ostao u gumi. Zamisli koji to, i to u pravom točku nije izbušio ni jedan A drugi. jevi ga Zamisli sad, koji brate, to sad debil, ono druže. to, mislim, možda da kažeš šta hoćeš, buraz, da je bilo, razumeš, ono, realno. To ti je jedna od blažih stvari, druže, koje je bilo. Ali to može, brate, može te, da kažeš bilo šta da je bilo, brate, može da sebe napraviš na žrtvu i da to ne mora da znači da je tako, razumeš? Okej, to znaju ljudi koji su meni... Mi gledamo probleme, razumeš, koji su rešivi ili nisu rešivi, brate. Ja tvrdim, buraz, da moje uključenje, poenta priče da moje uključenje nije rešenje, razumeš? Ja, brate, ne želim da se mešam. Ne, to ne bi ništa dobro. Ali ja sam zada prostor da dam medijski prostor, brate, i opoziciji i vlasti, buraz. Meni bi to bio gas content, razumeš? Ali evo, ja ne smem buraz da napravim kontent zato što naš nekoga, glupa priča, razumeš? Malo je previše, po meni je previše... Ne, ali ne, razumeš, ali nije tako, da je tako plastično kako ti kažeš, to je okej, razumeš? Ali ja ne mogu, zato što ti kažeš vlast je ovakva, onakva, a brate, zašto mene onda vlast ne dira, nego me maltretiraju ljudi koji su protiv vlasti? A ja nisam nijednom trenutku podržao vlast. Zašto to, brate? Kako su onda oni drugačiji, brate? Znači, tebi prete ljudi, znači imaš probleme zato što si protiv vlasti, a ja imam probleme zato što nisam ni za koga. Kako je to fair? Kako se onda ti ljudi koji su protiv razlikuju? Pričam iz moje perspektive. Jedna strana govori zato što si blizak sa ovima, druga strana govori zato što kao hoćeš da otkineš kao deo glasova opoziciji, kao zato si ti, vidi, postoji i jedna i druga priča, ali sad ja tebi ovako da kažem, stavi se u poziciju, znači jednog običnog lika, znači prosječnog građanina koji ne voli vlast. Dobro. Znači, bori se, svestan i svega i ne voli vlast. Dobro. I gleda tebe. Dobro. I ti sad, druže, krenu... A ti gledaš mene da ja pričam, da te vrlo, ne bi to, šta bre, o kandidaturi, buraz. Ne, ali nisi u pravu, to ovo što moram te prekinem, zato što ja, kad su bili protesti, prema što sam ikada pomenuo kandidaturu, znači sam pomenuo kandidaturu 2021. Što mene tad nisu ljudi prozivali da sam ćaci, buraz, jer to nije postojalo tad, jel tako? Što, brate, ja kada sam čutao za protestu, jer sam rekao, neću se izjašnjavam, super, treba da odgovara onaj koji napravi nasilšću. Stani, ne, evo pitanje, ne, ti si pomenuo kandidaturu. Znači, taj neko ko mene voli, ali ne voli vlast, hoće da se ja izjasnim jer sam pričao za kandidaturu. Ne, stani, ja nisam pričao ni za šta. Ne, ja nisam pričao ni za šta i opet sam stavljen u kalu. Ne govorimo o tom izjašnjavanju, nego o tome zašto ljudi pričaju. Ako... Pa je to znači da su u pravu. Ako ti nađeš razlog zašto oni pričaju, to znači da su u pravu. Jesu u pravu ljudi koji mene... Samo ti znaš, druže, šta je pravo. Samo ti znaš istinu, pravu i to. I sad ti možda izneseš javno bilo šta, ljudi ili će ti verovati ili ti neće verovati. A samo ti i ljudi oko tebe znaju da li jesi ili nisi. Dobro, reci mi kako se razlikuje ovaj što stoji na drugoj strani i u mene upire prstom. Zato što moment gde ti pominješ kandidaturu... Ne, stani, pre kandidature. Zašto me ljudi nisu prozivali kad sam pomenuo kandidaturu 2021. Ajde, to mi reci. To nemam pojma, brate. To nemaš pojma, ali nemaš pojma. Zato što ljudi su dokoni. Bukvalno nema razlike. Dođe čovek, ja prema što sam pominjao kandidaturu, kako se zove, kad su bili protesti, kad sam čutao, kad nije me zanimalo, kockao sam, meni su ugasili kanale, ja ono u paklu, čutim, ne zanima me, ja sam ćaci. Kako su ti ljudi koji upiru prstom u mene da sam ćaci ili šta god, kako su oni drugačiji od ovih što tebe oteraju da hoće te stave u kalup? Jedna strana je na vlasti, u moći, kontroliše narativ, priča sve, ti si protiv njih, okej, oni nisu ispravni tu. Ali onda dođe ova druga strana i mene napadne, zato što ja neću se oglasim, jer sam ja zabavni program, a ne političan. I onda sam ja kriv za nešto, ili ja nisam ispravan, ili... Kako se onda, koja je razlika? I sad, od mene se očekuje da izaberem stranu, a da izaberem stranu koja će da me vređa ako nisam uz njih, a nisam ni protiv njih. Znači, ja nisam protiv jedne strane... Gde sam ja pričao da smo se podelili jako. A čekaj, stani, ali evo, ja nisam protiv nikoga. Ali jedna strana me jebe
druga mene jebe. Objasni mi to, brate. Zašto mene jebe buraz strana koja je protiv vlasti? A ja nemam veze ni sa kim, ne zanima me ništa. Pre kandidature, pričamo pre kandidature. I zašto ljudi nisu mene jebali u dupe kada sam hteo da se kandidujem 2021. godine? Ljudi su licemeri, brate. Ljudi su licemeri. I onda se očekuje od mene da ja imam... Ne, od mene se očekuje da pokažem lojalnost ljudima koji su licemeri, koji bi prvu priliku iskoristili da me bace pod voz zato što ja imam love. Znači, neko... Zato što sam ja... A dok čujete i toga ćeš uvek imati... Da, ali čekaj, a kome onda ja... A što bih ja onda bilo kome pokazivao lojalnost, sem ljudi koji mene prate, koji gledaju moj sadržaj zato što će gledaju sadržaj, a ne zbog politike ili bilo čega, i što ne bih lojalnost držao u svojoj porodici sa svojim prijateljima. A osuđeno je da ćutim. Ajde što? Što? Brate, vidi, tebe će ljudi gledati pa će te gledati. Dakle, ali što je osuđeno od tebra, što ja ne... Ti koji te prozivaju i koji te osuđuju i ovi koji te nasuđuju. Jedni i drugi će te gledati, svakako. A što ne, ali ja ti pitam, što me osuđuješ u startu? Jer ja nisam tebi ništa nažao uradio. Samo imam love i popularan sam. To ne mora znači da ti treba da se kompleksiraš i da mene stavljaš u kalup i da me nazivaš ćaci. Brati, ja lično sam stekao utisak da su oni tebe najviše krenuli da prozivaju kada si u pool live sa Vučićem. Ali nisi u pravu, ti si stekao utisak da što gledaš sa strane. Najviše su krenuli da me prozivaju kada sam čutao, brate, kad nisam teo da se oglasim ni za što. Kad sam rekao, ljudi, ne zanima me, ostavite me, ja, brate, snimam kontent. Razumeš? Tad su me najviše prozivali. Ovo sad za Vučića, koga boli kurac, ovo za Vučića što sam bio, pa da li što sam bio u pozivu, koga boli kurac, napravio sam kontent, čao, zdravo. I ljudi će me prozivati. A moment u kom, ne, samo problem moment u kom je to bilo, znaš, ono kao i ljudi su jebi ga stekli takav utisak, razumeš? Dobro. Kapiraš, moment, brate, je baš bio ono škakljiv, razumeš, i... Ne, evo stani seko, evo komentar, imamo dobar komentar. Kapiraš da ljudi tebe pritiskaju da se izjašniš za studente zato što u tebi vide neko ko može da to promoviše i pogura. Okej, zašto bi se ja izjašnio za studente, što se ne bi ja kandidovao? Pa vidi, ima i toga, stani, što se ne bih ja kandidovao i ljudi stali uz mene. Ne, nego ako se ja kandidujem i kažem ljudi ja ću da budem ispravan, ljudi kažu ti si ćaci. Objasni to. A brate, to su ti ljudi uvek će tako mislim, ono kao, jebi ga, razumeš, to ti deo toga, mislim, ne mogu ja... Ne može biti, ali ne može biti deo toga. Nijedna, po meni, brate... Ja te u kući s Ćaletom raspravljam i on je ubeđen isto da si se navodno prodao, razumeš, ja se raspravljam s njim svaki put, branim te ko da si mi iz oka ispao, razumeš, ono, u fazonu, zato što, brate, meni je u glavi, ja logički razmišljam, razumeš, sad jebi ga on je toliko u toj kolotečini da jebi ga, razumeš sad, ne znam. Ja nisam nigde, znaš ko je fora, ja nisam nigde. To što ja, brate, znam ovo, brate, ja to mogu da vidim, zato ja u fazonu, brate, šta će njemu u životu zarađuju toliki pare, boli ga kurac, duže da uzme pare da bi šta uradio, da bi otkinuo neki procenat, ne znam, kao, po priči da bi otkinuo procenat glasova od studenta ili od ovih ili od onih. Vidi, znaš, ono, meni je to nerealno, ne znam zašto bi ti sebi stavio target na čelo, koliko da ti daju, 10 miliona, 20 miliona, ti što zaradi kroz par godina, razumeš? Zašto bi ti sebi stavio target sledećih 10 godina, te nazivaju tako, da te sprdaju, da te trpaju, da ko zna šta da rade s tim, razumeš? Za neku lovu koju ćeš ti zaraditi. Realno tebi kroz ruke prošlo verovatno i mnogo više love od toga. A da, ali ja hoću se kandidujem zato što je meni to dobro za moj posao. Ok, brate, ti si, tvoj jedini posao se dohoda. Ali odakle potiče osuda onda? Zašto ti ne možeš, buraz, da gledaš svoja posla i da radiš ono u šta ti veruješ i da se boriš u ono za što ti veruješ, a ne da, brate, pljuješ po baki prastu koji ti nije kriv ni za šta, buraz? Zato što su ljudi takvi pa su takvi, brate. I što bi se onda mešao tebra ako su ljudi takvi pa su takvi? Što bi ja, brate, uopšte... A ne moraš da se mešaš, odmah sam ti... A nije, ne moram, ali opet se očekuje od mene, jel tako? Što se očekuje od mene? Pa neću da se očekuje. Brate, ja kockar. Znači, ljude zanima mišljenje kockara, jel? Ja smatram da treba se otvori još kladionica, eto, to je moje mišljenje.
Ja glasam za one koje otvore više brate, kladionica. jedino ako možda ugatiš apoteke, pa da umesto apoteka otvorimo... To ti pričam, tako je. Ko otvori više kladionice, ja za njega glasam. Razumeš ono, jebate Niko da veću ponudu, je li to? Ne, brate, ja volim kocku, hoću da se ljudi kockaju. Ko više otvori kladionicu sutra, brate, znaš, taj ima moj glas. I to ono što ti rekao isto, što ti tih kladionica kao osuđujete što kockaš je ovo ono, brate, izađi na ulicu, evo ti, prošetaj, imaš 17 kladionica u jednoj ulici. I ti tom ulicom lupom prolaziš svaki dan i kao da bi ti nekog natero pod navodnicima da kockaš, on mora da uđe kod tebe na live, da uđe na tvoj sajt, da nađe način da uplati ako je kripto kazino i tek onda da kocka. A druže, koliko je nama jednostavno, stvari samo izađeš, brate, faktički ispred kuće i eto imaš već 3 kladionice. Jeste, ali kažem opet, ja kažem nisam ni za vlast, nisam ni protiv vlasti, ali to selektivno nabijanje odgovornosti je meni najgluplja stvar ikada. Tako da, ja se oglašavam kao neutralan, ja se oglašavam kao neutralan i ne, ja se oglašavam kao neutralan, ja ću dati medijski prostor studentima, daću medijski prostor vlasti, daću medijski prostor kogod bude hteo da se izjasni da kaže nešto što ima da kaže. Eto ti napravi jedan live, dovedi ljude i dovedi obe strane i neka, vrate, vode debatu. To je bio gas. Da se nadoveže. Ti znaš da je Vučić jedini političar koji od kada je na vlasti nije imao TV duel ni sa jednim opozicionim političarom. Pa, brate, što bih ja ako ne moram da idem na duele riziko da idem. To ti je kao, znaš da Baka Prase ni sa jednim nije imao boks meč, ovo ono, pa brate mogu da izgubim što bi rizikao terano da me nokutira neko da mi izrišti. Pa da, brate, ali zašto, dobro, ako je tako, zašto onda ti izađeš kao ispred svojih 20 novina i odgovaraš tom nekom to što ti hoćeš, tebi novinari postavljaju pitanja koje si ti rekao da ti postave i ti kao odgovaraš. Ali kao, mislimo, jebi ga sad kao pitamo zašto, pa buraz, svi znamo zašto, tevra, ko je na vlasti... Zato što mu se može. Ko je na vlasti, ko je na vlasti hoće tevra da zadrži, da bude na vlasti. A brate, pre njega su svi išli na TV duele, svi uvek su išli na TV duele. I desilo se da ne budu više na vlasti. A s kim su išli na TV duele? S suparnicima. Kupljenim suparnicima. Nebitno, jesu sa suparnicima. Ne. Došao taj neki suparnik i oduvo ih i onda se došao na vlasti i jebi ga. Imaš Tadić je išao i ovaj i onaj išao, svi su išli na TV duele. Ne, samo sekund, imam još jedan komentar, pošto vidim genijalci se ovde uključuju. Bura, studenti tebe napušavaju zato što si imao ispade vezane sa ljudima koji su povezani sa vlašću. U drugu ruku, licemeno, kojim ljudima? Ozvao me Zvonko pre 3 dana, pre toga koji ispad sam ja imao sa bilo kim ko je vezan sa vlašću. Tako da to je glup komentar. Pa imao ti s Veljom, ali... Bre, s Veljom, pa da, ja sam hteo, buraz, ajde, to je glupost. Pa dobro da, ali jebi ga u medijima je predstavljeno kao da, znaš, ono, u javnosti, tačnije predstavljeno kao da jesi, razumeš, sad ti najbolje znaš kako ti šta je to bilo. Pravo sam lovu, bre, za Velju. U drugu ruku, lice me zahtevati da se izađe, čekaj da pročitam. Pa da li? Nek nagađa edukovano, a ne needukovano. Zato što kad nagađaju da sam ja povezan s onim da mi ruši kredibilitet, cilj toga je da se ja urušim zato što ljudima krivo nekim što ja imam love i što sam popularan. To je kraj priče. To ne može niko kaže da je suprotno. Nije ima toga, to je 99%. Ele, da završim samo komentar. U drugu ruku, licemerno zahtevati da se izjasniš za nešto što te ne dotiče. Tako je. Moraš da razumeš blokadere. Vlast je kao pokvaren krajnik. Dok ne izvodiš, jebete. Ako izvodiš, niko ti ne garantuje da ti neće otići na pluća, odnosno biti još gore. Ali nema smisla napadati osobu koju politika ne dotiče zato što... A to je, recimo, nije dobro... Tako je, ne treba da me napade, ali ne slažem sa tim da kada rešiš krajnik... Ja sam, brate, rešio krajnik zato što sam znao da će mi biti bolje. Znao sam, garantovano mi je. Razumeš? A ovde ne može niko mi ništa garantati. Jebi ga. Znaš, jedino u koga ću da verujem, bespogovorno, je Bog. Da verujem u ljude, neka hvala. Znaš, čekaj, imamo još jedan komentar.
Video bi ti probleme da se javno okreneš protiv vlasti. Zar ne misliš da ne bi bilo posledica po tebe da javno podržavaš studente i pljuješ po vlasti? Ljudi su te prozivali kada si šutio zato što se automatski podrazumeva da podržavaš trenutnu vlast ako kažeš da je tebi dobro. What the fuck? Kako ti je kandidatura dobra za posao, a vidiš kako te ljudi prozivaju, ne treba ti to, ima dovoljno drugih stvari koje tebi mogu biti dobre za posao, a ne moraš politički. Da, ali ja sam teo se kandidujem 2021. Ja sam samo odlučio da hoću da se kandidujem potencijalno zato što dolaze izbori. Ne mogu ja se kandidujem kao mi dođe, je li tako? Znači ja moram da se prilagodim nekom vremenskom periodu, je li tako? Nekom trenutku. Pa onda kada budu raspisani imaš jebi ga rok da prikupiš potpise za kandidaturu. I šta je tu problem tačno, razumeš? Dalje. Šta je tu problem? Što ja ne mogu svoju veru u sebe da predstavim narodu? Da oni ne kažu, te bra, ja sam Ćaci, ja sam ovo, razumeš? Polako, polako. Pada ti gledano zbog ovoga, ne treba ti to. Kako mi pada gledano zbog ovoga, gleda me 7.500 ljudi u 1:30 ujutru, buraz. Ljudi idu da spavaju, zato pada gledanost, logično, vrat. Bukvalno. Ti da podržiš studenta, onda da vlast napadne tebe, ko bi od tih studenta? Evo recimo, da, evo hipotetički scenarij. A stavljao target na sebe, druže, ima, mislim, ono da rizikuje ono što je stekao, samo da bi zadovoljio ljude, samo da bi zadovoljio ljude kao, kaži javno, jesam za studente. Mislim, ja neću da kažem jedno i drugo, ali brat ima u kući devojku koja otvoreno ide na proteste. Najbolji drugar mu ide na proteste. Mislim, ono, dajte jednog bliskog njemu koga znate da je išao u Ćaciland. Toga nema, ali tako? Ne, izvini, nešto čitam, moderator mi piše nešto, ali... Au, brat! Danas imam sastanak sa Željkom, dogovorit ću se sve oko mečeva. Au! Krećeš jedan boks meč, brat. Au, to ćemo sutra da komentarišem. Ništa, brate, hvališ si bio, ja moram da odem da kupim 20.000 € baj, nisam teo... Nadam se sam bar nešto doprinao, da sam bar nešto objasnio. Pa mislim, meni nisi, ali ako si ljudima super, drago mi je. Ja bih ga dao sam ti bar neko rešenje koje bi trebalo da se sprovede. Ma slažem se, neko rešenje u nekom idealnom scenariju koje se dešava u slučaju da taj neko je 100% ispravan ko će to rešenje da sprovede. Što na kraju dana i nije neko rešenje, kad pogledaš. Jebi ga. Ali, brate, moramo se držati za nešto. Ne, slažem se. Rešenje na papiru može da se napravi, ali u praksi da se izvede teško. Znaš. Tu ćemo da vidimo kad se ovi obore. Srećno. Ja tebi želim sreću u tvojoj misiji. Tako da... W sagovornik. Po meni, sagovornik W, buraz. Pozdravljam vas, ajde srećno dalje. Hvala, brate. Ćao, brate. Bole Ćaci. Moram da se zahvalim bratu što je ovoliko pričao. 1,5 sam pojeo, brate. Da. Ali kako se zove... Ma ne, buraz, čovek zna materiju, buraz. Ja nemam pojma materiju, ali opet kad kažem, buraz, da li se to treba mene stiče? Ne treba, brate, ćao zdravo, brate, idemo gas.